Kažu psiholozi, a ti si sigurno učio psihologiju, možda nevoljno, možda s mukom, ali si morao učiti da kompleks više vrednosti uvijek ide kao kontrast kompleksu niže vrednosti. Mm-hmm. To ćeš najbolje primjeti kod naših gastarbajtera, tu etnopsihološku crtu. Kad ode tamo, skupi se, 10 cm je niži u Nemačkoj nego ovde, a ovde kad dođe svaki kod divaca, znaš, ono, kompleks više i niže vrednosti idu jedan s drugim. Tako da smo mi večito pobednici. E sad, kakvi pobednici? Pa nekada stvarni, a češće moralni pobednici. Jer moralna pobeda je zamena za gubitništvo. Da, bo, tako je. Mm-hmm. Ne možeš priznaš poraz, pa kažeš, znaš, ono, oni su imali bolje kopačke, više, ne znam, krampona, ekonom nam je kriv, nije nastavio na vreme, ne znam, njima je sjelo sunce, nama je padala kiša. Da, naš najčešći izgovor, sudija je bio protiv nas. Gledam, šutira penal, promaši penal, on gleda kopačku. Ali časna reč, bez veze, on gleda kopačku. Znaš, ne može se suočiti sa sobom. Ima jedna lep pasaž u pozorišnoj predstavi ovaj Sveti Georgij ubijao Žlahu, koja je neuporedivo bolja od filma. Imate ga na YouTube, odlična predstava. I to je posljednja velika predstava Duška Kovačića, možda i najveća. Ovaj, kad sede invalidi 1914. oni invalidi iz 12. i 13. i sad pišu pismo Pašiću da im da neku invalidninu, da imaju čega živi. A jedan od njih pita, a kome ja da se žalim? On je grbav, znaš. Kaže, žali se ocu, kaže, meni ovo država uradila, a tebi otac kriv za grbu. Mi nećemo da prihvatimo da smo sami krivi za bilo šta, da ako si glup, možeš se žališ ocu. Mm-hmm. Znaš, kome se žališ? Ne, uvek je neko drugi kriv. Mm-hmm. Ovde, kogod je pao na ulici, okreće se vidi koga gurno. Kogod je razbio prozor, ko je razbio prozor? Niko nije razbio prozor. Nijedno dete ne prihvata odgovornost. Mi se učimo od malena tako. Mm-hmm. Kad odeš na more, ali ne ideš ti na ta mora, ideš ti na mora, treba da odeš nekad u Sloveniju ili negde tako, da vidiš kako Slovenci rukovode decom, prstima. I Janez izlazi iz vode. Mm-hmm. A ovde rat. Još 5 minuta, znaš. Od malih nogu ga učiš da bude kabadahija, znaš, da ne prihvata odgovornost, ja, uvijek i drugi kriv. Ista moja greška. Dvoje dece kad imaš, što će s tebi desiti pre ili kasnije, vidjet ćeš da nikad nijedno nije kriv, uvijek je kriv ono drugo. Znaš, nekad su to ljudi rešavali na pravi način, danas više nema autoriteta. Meni se čini da je kod nas nestalo alfa mužjaka. Alfa mužjak nije onaj, kao što to predstavljaju razni iz nevladinog sektora, onaj koji ide i bije sve redom. Alfa mužek je onaj ko prihvata odgovornost. Kao, ti kao alfa nije tvoje da biješ, nego da budeš taj koji prihvata odgovornost i odgovornost za promašaj. Mi sad bežimo, neko odluči žena, neko odluči ovaj, neko odluči onaj, neko odluči svi, samo da ja ne budem. Budi muškarac, isprsi se, evo ja sam odlučio to i ako propadne, ok, ja sam kriv. Da.